Maskulinizacija je intervencija u kojoj se koristi hijaluronski filer, može se koristiti i masno tkivo radi uvećanja vilične regije kod muškaraca. To je jedna od takođe interesantnih i sve popularnijih metoda za koju se muškarci najčešće odlučuju da bi dobili taj jedan izgled lica i taj donji deo lica, to jest viličnu regiju, uvećanu. Samim tim izgledaju naravno i muževnije i lepše. Regija u kojoj se to aplicira je cela mandibularna regija, to podrazumeva bradu i ceo taj ugao sve do ušnih školjki. Da bi se postigao adekvatan rezultat, najmanje je potrebno iskoristiti 2 i više hijaluronska filera, a što se tiče masnog tkiva, takođe ako postoji u određenoj regiji, može se izvući naravno više kubika. Intervencija traje veoma kratko, svega nekih 15 do 20 minuta. Nakon intervencije pacijent može poći svojoj kući, a takođe oporavka nema u smislu nekih posebnih otoka ili modrica. Trajanje rezultata u proseku je negde oko godinu dana.